Pa evo Igor je rekao u ovom uvodu da smo pre 7 dana odigrali, 6 dana odigrali utakmicu sa Rumunima i tu smo utakmicu izgubili sa 2-1 po meni u jednoj igri na kojoj, u kojoj nismo bili na nivou onoga kakav rating imamo i ono kako smo mi očekivali. Očekivanja baš zbog toga u ovom revanšu su da reprezentacija odigra mnogo, mnogo bolje i da ovaj rezultat koji je u svakom slučaju aktivan za nas, da ga anuliramo i da eto, napravimo dobar rezultat i na takav način se ponovo izborimo da učestvujemo na još jednom evropskom prvenstvu. Pa dobro, imali smo slično iskustvo u baražu za svetsko prvenstvo, igrali smo protiv reprezentacije Mađarske, gde smo takođe prvu utakmicu odigrali dosta slabo i onda u revanšu je to sasvim drugačije izgledalo. Mi se ozbiljno pripremamo i za ovaj revanš sada i imamo sigurno, u svakom slučaju imamo kvalitet da, da taj minus nadomestimo. Rumuni su neugodan protivnik, iskusna ekipa koja igra sigurno jedno 7-8 godina, maltene u istom sastavu igraju zajedno i učestvovali su na svim velikim takmičenjima osim na ovom svetskom prvenstvu, prošlom svetskom prvenstvu. Tako, očekuje nas težak posao, ali imamo sigurno kvalitet da anuliramo ovu prednost Rumuna, posebno što u futsalu, odnosno malom futbalu, jedan gol i čak nekada i više golova ne mora da znači ništa kao neka značajna prednost, tako da očekujemo da sa mnogo boljom igrom napravimo i rezultat, jer stvarno smo u Rumuniji, nismo igrali na nivou našeg renomea i opet smo izborili jedan povoljan rezultat koji je stvarno aktivan za ovu revanš utakmicu. Dan svima, izvinjavamo se što kasnimo malo. Pa moje očekivanje sam najviše uvek. Ja realno mislim da mi ne možemo da odigramo lošiju utakmicu nego što smo odigrali u Rumuniji. Tamo smo izgubili samo 2-1. Ovde pred našom publikom smatram da smo favoriti. E sada, nadam se da će se sve kockice složiti kao što je bilo i protiv Mađara za na kvalifikacijama za svetsko prvenstvo i da ćemo pobediti i da ćemo se zajedno svi radovati posle. Sezoni što kasnimo. Pa ništa, nema tu šta puno da se priča. Ulog je stvarno veliki, odlazak na evropsko prvenstvo nama bi izuzetno značilo, posebno što je sledeće evropsko prvenstvo u Beogradu i onda bi nastavili taj kontinuitet i nadam se da ćemo odigrati pametno, bez puno rizika i da ćemo pobediti Rumune i plasirati se na evropsko prvenstvo. Selekcija koju mi imamo, koja igra već duže vremena, jedino na tom spisku nema Borka Suruđića koji je izdržava jednu vremensku kaznu i da nije toga bio bi on na ovome spisku. Znači to je u principu jedna, mi realno u Srbiji imamo jednu veoma malu bazu kad gledamo i broj klubova koji igraju u futsalu prvoj futsal ligi i ovi klubovi koji igraju u ove četiri grupe druge futsal lige, to je baza jedna od 300 igrača. Iz te baze mi smo napravili takvu selekciju da eto da smo napravili ove rezultate koje smo i napravili. Znači bili smo peti i šesti u Evropi, bili smo zvanično deveti na svetu, naša futsal reprezentacija je rangirana među 10 reprezentacija na svetu, među 6 u Evropi i eto i zbog toga je jedna vele sila i u futbalu i u futsalu kao što je Brazilija uputila poziv nama i selekcije Rusije da budemo jedini predstavnici Evrope na tom Grand Prix turniru koji se eto, nekada računa i kao neko nezvanično prvenstvo sveta. Pa veoma malo. Možda u jednom, dva igrača. Ona sržu najbolji njihovi igrači su tu. Ali kažem, to su prijateljske utakmice i to je sasvim nešto drugo. Ovo su utakmice koje imaju izuzetan psihološki značaj i naboj i onda su takve utakmice baš i teške za igranje. Tako da, evidentno je da po meni mi imamo igrački kvalitet bolje i jači nego što ga imaju Rumuni, ali to nekada na samom terenu, na utakmici, ne mora da znači ništa. Imamo to što imamo i stvarno s ovim momcima. Zaključkom selektora Kovačevića, hvala vam na prisustvu i nadamo se da se vidimo sutra. Hvala.
Pa tu, tamo. Da, da. Malo ono, u podskupštine. Da, nego je vama bilo zaključeno.